hvala vam za početak, tu ćemo zastati. Profesore Arsenijeviću, ne sumnjam da su na svim klinikama, odnosno u kliničkim centrima slični problemi. Ali ako izuzmemo ovaj, koji je sledeći najveći problem u zdravstvu? Ja mislim da ste krenuli, odnosno profesor Ristić je krenuo iz samog srca problema. Ali problem nije samo u broju. Problem je u kvalitetu. U posljednjih 20-30 godina su se promenile tehnologije. Obračunavanje na broj kreveta je stvarno deplasirano. Jer se sve više radi na tome da se boravak pacijenata u bolnici skrati na najmanju moguću meru, da sve što može da se uradi u dnevnoj bolnici ili u ambulantnim uslovima da se urade, da se ide na minimalno invazivne metode i tako dalje. S druge strane, znamo ko što je sve naša zemlja prošla, mi jesmo u tehnološkom zaostatku. Tehnologija nisu samo aparati, tehnologija je ljudsko znanje i to je ključ problema. Ključ problema 2002. godine neko smislio da treba da se ide na restrikciju specijalizacija, jer je izračunano negdje ima višak specijalista po nekim tabelama i tako dalje. To nije bila restrikcija, nego de facto zabrana i ona je trajala sve do 2011-2012. godine. A produkt toga je sada? A produkt toga je ostarili kadar. Vi imate sigurno, a pretpostavljeni kolege, da imaju najmanje 1/4 ili 1/3 ljudi koji su pred penzijom, ljude koji su sa smanjenim radnim sposobnostima zbog intenzivnog rada kojem su pred toga bili podvrgnuti ili zbog sticaja okolnosti i tako dalje. Na nekim mjestima i nekim odeljenjima vrlo teško organizovati smenski rad, nemate dovoljno izvršilaca. Klinički centar u Kragujevcu sada ima 34 neugovorena radnika. Pre godinu i po dana je imao 220. Nažalost, mi nismo imali takve prihode da im možemo plaćati i zatekli smo jedan ogroman zaostatak. Ti su ljudi skoro 2 godine dolazili na posao, nisu primali platu. Da ne elaboriram što su oni dolazili i zašto nisu primali platu, to je duga priča. Mi smo nekako uspjeli uz veliko razumevanje fonda i ministarstva da jedan deo njih, tako reći, ozakonimo, drugi su i dalje neki, naravno, nisu više zaposleni tu. Sve što smo im dugovali mi smo platili. Drugi problem je zastarela oprema. Zastarela oprema i neravnopravna raspodela opreme na teritoriji Srbije. Treći problem su sigurno stari i dotrajali kapaciteti što se tiče objekata. Ne svuda i ne u svakoj ustanovi, ni unutar ustanove na isti način. Negdje imate bolnice koje su posljednji put doživjele krećenje pre 20 godina, a negdje imate novo izgrađene savremene kapacitete. To se unutar jedne ustanove vrlo teško se uklapa. Tako da evo, što kažu... Da, a ako vas sada pitam koliko vama trenutno medicinskog osoblja fali u odnosu na broj? Pa ja vam neću to reći u broju. Ja mislim da je svaki kvalitetan medicinski radnik, lekar, bilo da je sestra, bilo da je pomoćni radnik, ne može da bude višak. A svaki koji neće da radi i ne zna svoj posao, taj je uvijek višak. A koliko je manjak? Manjak, ti takvi udvostručuju manjak, ali mislim da bi otprilike tu u ovom momentu, mi moramo da govorimo o tome šta je realno, 5 do 10%, možda i nešto malo više od 10%, ne bi smio tako u procentima da se usudim da kažem, pošto je u različitim službama različito stanje, ali ne samo u procentima, nego to je, vi imate mlade ljude, perfektne stručnjake u onom obrazovanju koje su one dotle imali i gledate, srce vam se cepa kako se pakuju i odlaze za zemlje za koje se nisu školovali i da nisu planirali da provedu svoj život. Da, i to je svakako jedna od tema, ali pre nego što malo duže ostanemo na toj temi koliko košta jedan školovani lekar i to što nam odlaze, hoću samo da vas pitam šta je od tih specijalista, odnosno koja služba je najugroženija po pitanju specijalista? Profesor Ristić počeo je da govori o tome da nam specijalisti odlaze, da su već pred penzijom, a koliko je vremena potrebno da se iškoluje, odnosno da stekne znanje jedan specijalista? Pa, specijalizacije traju od 3 do 6 godina. Svakako, mislim da će se i kolegi složiti sa mnom, završetak specijalizacije nije moment kada neko punom kapacitetu može da ponese posao. Tako da je sigurno još jedno dvostruko vreme koje je potrebno za specijalizaciju neophodno i da neko može zaista da kompletan teret tog posla preuzme ustanovu. I to je taj vakum od 2004. Od 2002. Druge, da. I to je taj vakum koji je sada nastao. Apsolutno.
A koja oblast je najugroženija? Je li to radiologija? Čini mi se to se pominjalo. Pa radiologija, anesteziologija, sve hirurške grane. Ako govorimo o kliničkom centru u Kragujevcu, ja ne mogu da govorim o drugim kliničkim centrima, to su deficitarne oblasti. I to je iz raznoraznih razloga, ali eto, to je moj odgovor. Da, a koliko će vaših specijalista uskoro u penziju? Ovaj novi zakon sada... Pa mi to pratimo, ja mislim, ako govorimo o hirurškim granama, u naredne 3 godine ide 11 njih. Je li to može da ugrozi rad kliničkog centra u Kragujevcu? Sigurno da da. Sigurno ne da će da ugrozi, već ga ugrožava. I šta ćete raditi, kako ćete to prevazići? Pa, znate kako, to treba da se pitaju oni koji su donosili takve mere 2002. godine. Zamišljalo se o tome da ćemo mi poslati odmah Amerika ili Zapadna Evropa, pa kad nam nedostaju kardiohiruzi, mi ćemo raspisati konkurs, oni će da se jave na konkurs, tu sa biroa čekaju da dođu. Kadrovsko planiranje kadrova je vrlo ozbiljna stvar. U svakoj delatnosti, pa i u zdravstvenom sistemu, možda i najkompleksnija. Vi morate unapred da pripremate kadar i da budete spremni na to i da neko neće moći da odgovori svojim zadacima. I da budete spremni da, eto, neko će iz raznoraznih razloga iznenada da prestane da radi. Tako da je tu ako se ja ne varam, starost specijaliste u Srbiji preko 55 godina. Sigurno i više od 55 godina. To je već onaj drugi deo radnog veka kad ljudi imaju i drugih problema i kad više ne mogu da odgovore na one zahteve kao kad imaju 45 i 35. O tome se ne misli. Misle oni koji to ne mogu da pomogu. Ali ti problemi će ostati kliničkim centrima, odnosno pre svega direktorima i rukovodstvu. Ja bih rekao pre svega pacijentima, a tek posle direktorima. Što kažu, pre svega tu pate i trpe pacijenti. Hvala vam puno. Gospodine Radovanoviću, kakva je situacija u kliničkom centru u Nišu? Dobro, otprilike kod nas je nešto što bi se reklo između. S tim što, ako dozvoljaju da 2 profesora da dopunim, ono što je neka teža priča za Niš i za Kragujevac je što mi nemamo takozvanu opštu medicinu. Mislim, nemamo taj sekundarni nivo zdravstvene zaštite. Nemate opštu bolnicu, to je znači idemo kroz priču primarnog zdravstva i idemo ka tercijalno, jer ja uvijek se šalim na tim sastancima da se ne daj Bože nekom desi nešto na mostu Gazela. On je za 10 minuta u urgentnom centru, u hitnoj pomoći, u kliničkom centru, na VMA ili već u krugu 10 km može da mu se pruži zaštita na neki način. Ovde kod nas se svodi to na ili primarni nivo ili tercijalni nivo. Vole ljudi da dođu kod lekara u kliničkom centru, čak imate situacije da su ambulante neke koje to se trudimo da isključimo i isključimo zakazivanje. Znači, zakazuje se nešto od 8 sati ili tako dalje, ili u 5 dođu. U drugom mestu, ako ima zakazan pregled od 12 sati, on je tu da se obezbede za svaki slučaj. Ali nisu oni krivi da postoji ta opšta bolnica, verovatno ne bi bilo tako. Naravno, to je primjer odgovor na jedno od pitanja koje biste možda postavili vezano je za sočiva, odnosno za katarakte, pa svi oftalmolozi u sklopu svoje specijalizacije, znači očni lekari mogu u svojim opštim bolnicama po Srbiji da operišu oči, ne moraju samo klinički centri da rade tu neku stvar, jer mi kao klinički centri, predstavnici kliničkih centara, sa nama nije profesor Drašković ili, ne znam, načelnik VMA, znači sa tih najvećih institucija, bi trebalo da se bavimo nekim stvarima koje su daleko iznad, da kažem, neke rutine. Da se presađuje srce, da se radi u tom obliku, da se kod nas radi neka standardna kardiohiruške procedure, da se nešto radi kod profesora u Kragovcu. Znači, svaki deo da bude pokriven, a da opšte bolnice koje imaju i kapacitete, imaju i nedovoljno iskorišćene kapacitete, bar po meni, što ja mislim da to uključe na način i da pomogu nama. Nama su skoro iz ministarstva tražili da neki aparat koji su donirali Lepanci pošaljemo u Požarevac, ta aparat su još 2007. godina poslali negde. Znači, samo kada se sredi da se dokumentacija sredi, što smatra da je težak posao i samo ministru da se sredi dokumentacija šta sve mi to imamo, gde ima, da se to isplanira, što kaže profesor, da se vidi šta je gde, ko je gde, zašto je gde, tek onda možda pričamo o tome šta ćemo da radimo dalje. Ono što je meni najžalije jeste što sa 43-44 godine koliko punim sad, mnogo đaka koji su bili tu
pošto pitate koliko košta školovanje jednog doktora, jednog lekara Greote, stvarno žalosno je da ta deca odlaze van. Svaki prijem je vezan ne za Ministarstvo zdravlja, nije vezan za nas kao direktora, vezan je pre svega za Ministarstvo finansija, odnosno za koliko para u budžetu Republike Srbije ima. Onda možda razgovaramo o prijemima tih ljudi. Žalosno je, kao i kod nas, ako su profesora pričali o brojkama, kod nas je na 3057 radnika koliko imamo po tom kadrovskom planu koji je star već godinu i nešto. Imamo negdje oko 150, skoro 200 radnika više, znači manje od tih 10% dozvoljenih. Toliko bi bila procena mene osnovnog rukovodstva da možemo da istrpimo, da podnesemo sami teret na osnovu projekata, ovo što kaže profa, to su neka naša sopstvena sredstva koja možemo da učemo. Ali koliko lekara će uskoro u penziju? Pa do 2020. godine skoro trećina će otići od ovih iskusnih. Malo pre ste pitali profesora, ja mislim da čak su neko računalo nekih 14,5 godina, sa one 2 godine koje su ukinute. 14,5 godine treba da neko od završetka, to je upisivanja fakulteta, dođe do stanja subspecijaliste i da taj neko bude neko ko je... Ali pod uslovom da se odmah zaposli. Sve, vidi se u toku, ja mislim da... Što je nemoguća misija, rekao bih. Ranije sa ministarkom, sada sa ministrom, da jedna vrata, ovo sa smanjenjem te 2 godine koje sadašnji doktori ne treba da imaju da bi upisali specijalizaciju, ali treba da se zaposli. Znači, fali jedna mala karika u tom lancu. Znači, to jeste prednost, ali ostao je taj vakum kako da dođu do posla. Po meni treba da se i uradi i da se uvede, znači se vrate te volontarske specijalizacije, jer one nama po zakonu dozvoljavaju da ako nam ode, ne znam, neka koleginica, doktorka, daće Bog da što više njih ide na porodiljska bolovanja, ode, jer inako kao Srbija tonemo sa brojem stanovnika, da ode na porodiljsko bolovanje. Znači, bilo ko od nas može da primi nekog adekvatnog specijalistu ili specijalizanta iz te oblasti, ne može po svojoj želji. Znači, da se vrati volontarska specijalizacija, garantujem životom do 300 lekara u Nišu na birovu, 1 ili 2 roditelja bi dozvolili bi da deca idu odavde. Ako je školirana 100.000 na fakultetu orijentacijono, sigurno bi se našao novac dinara, ne evra, našao novac da dete ostane ovde, ako položi sve ispite da pređe na budžet sledeće godine. Tako da mislim da treba vratiti volontarske specijalizacije i već onda možemo da pričamo o startnom zanavljanju, startnom, u stvari početku zanavljanja. Sad, što kaže profesor, treba to neko debelo da suče rukave, da izračuna, da istabelira, da stavi i da radi neki malo više knjiški posao. Da. Hvala vam. Gospodine Ristiću, sva trojica ste i profesori na fakultetu i eto sada gospodin Radovanović je krenuo sa tom temom. Kako vi pričate sa tim mladim ljudima kad su pred kraj školovanja, već su negde do diplome, na korak od diplome, a čujete ih da već planiraju da odu? Evo, ja samo prethodno ako mogu da se nadovežem na ovu diskusiju profesora Arsenijevića. Tu je izgleda nastao, da kažem, plan razvoja zdravstvene službe u Srbiji početkom ovog veka. To je pre 15. godine bilo. Znate, ono što je meni bilo neobično, mi sada nekako plaćamo ceh tom nekom nedefinisanom razvoju zdravstvene službe u Srbiji, zato što, recimo, kad je u pitanju klinički centar u Beogradu, tu je planirano da se broj postelja smanji. Znate, u zgradi koja još nije završena, nažal koji se zida 40 godina, tu je planirano u to vreme da se broj postelja u kliničkom centru Srbije smanji za 10%. To automatski znači smanjenje broja zaposlenih. Znate, to je u početku imalo za cilj jednu opravdavajuću okolnost da treba klinički centar Srbije da bude tercijarna ustanova, da se tu leče samo najteži slučajevi, a da se onda u Srbiji razvijaju te primarne ustanove, primarne i sekundarne zdravstvene zaštite, a do toga nije došlo. Tako da smo mi sada u kliničkom centru Srbije, mislim da je to i u ostalim centrima, u problemu što nemamo dovoljno kapaciteta kreveta, a nemamo dovoljno ni medicinskog osoblja, znate. I mislim da bi tu sad rješenje bilo što opet se kasni jako. I sa rekonstrukcijom kliničkog centra Kragujevac i Niš i Beograd.
Jer to su centri, pošto ja dugo već radim u kliničkom centru i znam da je bio plan da se ti centri, između ostalog u Beogradu, završe 2011. A nije ni počeo. A mi smo sad 2014. i klinički centar u Beogradu se neće sigurno završiti do 2017. I onda mi ne možemo nikako taj vakum da nadoknadimo ni kapacitetima, ni kadrovima. A ovo što ste me pitali za studente, to je stvarno, da kažem, nekako žalosno kad vidite mlade ljude koji su entuzijasti, koji su spremni da rade, koji dolaze, volontiraju, neće da izgube neku vezu sa medicinom, ali pa vi kad završite fakultet i ne radite, neko znanje se polako gubi, zaboravljaju se neke stvari i oni dolaze, iako je volontiranje zabranjeno, ali mi stvarno nemamo razloga da ih ne pustimo da tu budu svaki dan u kontaktu sa naukom, naravno ne mogu da potpisuju, ne mogu da odlučuju o terapiji i mislimo da u tom volontiranju nema ništa loše. I naravno sada se otvaraju zemlje Evropske zajednice koje pružaju mogućnosti zapošljavanja odmah. Mislim da je ovo dobro rešenje da se vraćaju specijalizacije bez uslova da moraju da lekari imaju 2 godine staža, a da budu za to vreme zaposleni. Mislim da bi trebalo vratiti i volonterske. A kako će se zaposliti kad nema konkursa, kad je zabrana zapošljavanja? Tako da kažem, to je stvarno jedan ozbiljan problem u zdravstvu koje Ministarstvo zdravlja treba da reši i ne bih volao da se na mestu sadašnji ministra, ali mislim da će tu nekih rješenja sigurno biti pozitivni. Da. Ja hoću još malo da se zadržimo kod ovih studenta. Koliko se svake godine, ajde da krenemo sad od Kragujevca, koliko se svake godine upisuje na fakultet, na studije medicine, koliko se upisuje, koliko završava, koliko ih ima na birou. Znači imamo prevelik broj ljudi koji čekaju na posao, svršenih lekara, a s druge strane toliki manjak kadrova po bolnicama, u zdravstvenim ustanovama, a ljudi odlaze. Da ne pričamo koliko košta. Ako gospodin Radovanović reče to je otprilike oko 10.000 evra, tako bar kalkulišu da košta obrazovanje jednog lekara, državu. Pa, ako me košta više, ali ja mislim da Zorane misle nešto drugo. Drago mi je što ste me to pitali, jer se o tome dosta spekulišu u novinama sa netačnim podacima. Ljudi uzmu, saberu koliko ima studenta na prijemnom ispitu, koliko se primi i tako dalje, ne vodeći računa da su neki fakulteti, kao što je fakultet u Nišu, kao što je u Kragujevcu, kao što je u Novom Sadu, u sebi sadrži i stomatologiju, i farmaciju, i strukovne studije i tako dalje, pa onda cijel taj broj prikažu kao broj studenta. I budući da sam ja 8,5 godina bio dekan medicinskog fakulteta u Kragujevcu, mogu da vam kažem da smo mi potpuno suprotno onome što nalaže ekonomska logika. Ekonomska logika nalaže fakultetima da upišu što više studenta, jer po zakonu, po nekoj uredbi o finansiranju fakulteta, vi dobijate ne na kvalitet konačnog proizvoda, ako smijem tako da kažem, lekara, koji bi neko testirao kod neki ozbiljan državni ispit, nego na broj upisanih studenta. I onda su fakulteti normalno zainteresovani da povećavaju taj broj. Mi smo sasvim drugu logiku primijenili. Sa 260 onih koji upisamo na studij medicine, za nekoliko godina smo to sveli na 84. Zato što smo se kao ustanova opredelili za kvalitet, naravno morali smo da stvorimo materijalne preduslove za to i tako dalje. Medicina je i umetnost i nauka, a i zanat. Ako ga svedemo samo na zanat, to zanat se uči od majstora. Ako upišete mnogo studenta na mali broj majstora, nećete dobiti kvalitetne majstore. Mi smo povećavali broj zaposlenih, a smanjivali broj studenta. Kako smo to izveli, to je druga priča. Ali me onda iz te pozicije stvarno boli kad neko napiše da se u Kragujevcu upisuje 240, a sabere sve koji su pišu na farmaciju, na nursing, odnosno na studije trogodišnje za sestrinstvo i na stomatologiju, i onda to prikaže kao tačan podatak i onda vi morate to da demantujete. Znate kako izgleda kad se to demantuje. Ja mislim da taj broj nije predimenzioniran. Na nivou Srbije. Ali i od tog upisanog broja ne diplomiraju svi? Ne, ja govorim otprilike zašto oni ne diplomiraju svi. To zavisi od upisne politike, zavisi od toga koliko im se pažnje posveti, koliko se sa njima radi i tako dalje i tako dalje. Jer negde i ponekad su ljudi raspoloženi da stimuliše studente na nerad.
jer to i njih onda oslobađa rada i odgovornosti, samo što za taj nerad posle cijenu plati samo student. Ako me razumete. Naravno. Prema tome, kvalitetni lekari su nama potrebni i treba da se govori ne o broju, nego o kvalitetu. Kvalitet se može proveriti na razne načine, to što kažu ne treba da se izmišlja nikakve nove, zna se kako su zemlje koje su bili u takvoj krizi proveravale kvalitet, ne samo lekara, nego uopšte svih stručnjaka na ozbiljnim državnim ispitima i tako dalje. To se kod nas eufemistički zove stručni ispit. Niko valjda ne sme da ga nazove državni, ne znam nija zašto. Dosjećam se, ali nije baš lepo da kažem. Prema tome, kvalitet je ono što nama treba. A mi ponašamo se maćehinski i prema kvalitetu i prema nekvalitetu. I pored toga što, kako rekoste, upisujete mnogo manji broj studenta u odnosu na druge univerzitete i fakultete, koliko ima lekara na birou u Kragujevcu? U Kragujevcu, ako ja pamtim broj od pre 3 meseca, bilo je negde između 100 i 120. A je li to mnogo u odnosu na trenutne potrebe u kliničkom centru u Kragujevcu? Pa znate šta, ne zapošljavaju se oni samo u kliničkom centru u Kragujevac. Postoje domovi zdravlja, postoje okolni gradovi i tako dalje, ali nigdje nema mesta. Drugo, možda smo malo, što kažu, zbog mlađih kolega koji vjerovatno gledaju ovu emisiju, malo je teško, to je jedan zatvoren krug. Vi sad, sve da vam po sadašnjim zakonima odobre 50 specijalizacija, vi ih nemate kome dati. Naravno. Zato što ima nezaposlenih lekara, vi možete specijalizaciju da date onome koji ima 2 godine radnog iskustva, gdje da ga stekne kad ne može da se zaposli i još na to dođe i da mora da bude u stalnom radnom odnosu u vašoj ustanovi. A onda ga vi predložite za specijalizaciju, onda on ne dobije specijalizaciju. Šta ste vi sa njim kad ste mu dali stalni radni odnos? Vama u kliničkom centru nije potreban lekar opšte prakse. Prema tome, tu čitav niz nekakvih za mene nerazumljivih prepreka postoji. Ja mislim, u ovakvoj situaciji, kada je situacija već došla do ovde, pravo rešenje je ovo što je rekao profesor Radovanović i profesor Ristić, ne vidim razlog zašto se ne bi dozvolili volonterske specijalizacije. Čak kad bi se pogledao i Ustav, zabrana volonterske specijalizacije i kršenje Ustava. Pravo na obrazovanje je neotuđivo. Vi imate uslov da idete na specijalizaciju, država treba da planira koliko njoj treba. Pa kažu, upisat ćemo 50 ljudi, da ih upiše 50 ljudi u zemlji, 60 na kardiologiju. U državnim ustanovama treba 10. Mi ćemo primiti 10 najboljih ili 10 onih koji smo mi stipendirali. Ostali 50, možda će da rade privatno. Možda im treba, eto samo hoće da uče. Za svoj novac, bez ikakvog da oni nešto, bez ičeg, oni apsolutno ne koštaju državu, samo državi olakšavaju jer dobijete jedan pool ljudi s kojih možete kad uđete u akutno, u iznenadni nedostatak kadrova da povučete ljude. Da, i na taj način bi se dobilo šta? Dobila bi se jedna sigurnost sistema. Ako govorimo o velikim sistemima zdravstvenim, što kažu, na stranu to što bez takvog obrazovanja vi nikad ne možete dobiti ni kvalitetne partnere u privatnoj medicini. Znate, vi možete da završite pravo, pa odete da radite. Ne znam, ako završite stomatologiju, vi možete vrlo brzo da radite u privatnoj praksi. Kao svršeni lekar vi to ne možete. Treba da steknete reputaciju, treba da savladate neke veštine i tako dalje koje su, ne bi teo da uredim stomatologi, ali i farmaceut, ali to su ipak mnogo veće odgovornosti lekarske i pažljivije to pacijenti biraju kome će da se obrate. Izvolite, gospodine Radovanoviću, pa ćemo na reklamu. Biću kratak, znači ovo što je i profesor rekao, znači ja sam mislio na deo, kada kažem, prilike 100.000 dinara je školina neka po fakultetima godišnja. Da. Da taj deo mnogo više košta obrazovanje. Koliko možemo da kažemo da košta obrazovanje lekara? Novinari, ne mislim na vas, novinari uopšte, pre svega štampanih medija, baratu s nekim ciframa 300.000 evra da košta obrazovanje jednog... 300.000 evra? Da košta obrazovanje jednog lekara do faze da bude subspecijalista neke grane medicine. Kaže profesor Arsenijević da ste malo preterali. Ja mislim da ne. Evo, ja mogu da vam kažem, pošto sam ja u tom sistemu radio, ja ne znam da se nešto sad promenilo, ali pošto se fakulteti plaćaju na broj studenta, ako se govori o budžetskim studentima, ja ne znam kako na drugim fakultetima. Medicinski fakultet u Kragujevcu otprilike godišnje dobija za jednog budžetskog studenta oko 3.000 evra.
pa pomnožite to sa 6 godina. Sa 6, znači 18, ajde, neka bude i oko 20.000. To je neke oko 20.000. Naravno, ima to i drugih troškova, da je fakultet i sopstvenih sredstava u to ulaže, ima ono što košta te porodice i tako dalje, ali između 20 i 30.000 evra, ja sam skoro, mislim, to može da se izračuna, tu nema spekulacija. Hvala vam. Neka bude prihvatno, ipak profe malo stariji. Vi ste, Zorane, mislili u Švedskoj, jel da? Ja mislio nas specijalizaciju su specijalizacija, sam te pratio dobro. Tako je, kad se kažem sve to, jer ima tu mnogo stvari koje vuku, pa i sama svadba ne košta onaj tanjir koji ste tu ide i venčanica i odelo i cipele i ovo, ide puno stvari da dođemo do samog aktualnog i vreme najviše košta, ti 6 godina košta, to je najtvrđa valuta. To je ono što najgore. Meni, kažem, mislim da sistem, kao što je profesor rekao, sistem je malo neuređen u tom delu. Ne govorim da i stvarno će biti teško ministru i ovom i vjerojatno i sledećem da se ono što je, jer što kažu što jedan ili dvojica, da ne kažem kako je epitet, kako bi ih nazvali, mogu da upropaste, ne mogu bataljoni posle da poprave. Iz više razloga. Muka je što ne možemo nikako da dođemo do toga da pacijente, znači edukujemo, jer treba provoditi dane i dane na televizijama, što sigurno nije posao direktora, da objašnjavajući pacijentima, gledao sam pred par dana emisiju neku na jednu televiziju nacionalne frekvencije, gde čovek se javlja, priča o medicini, major neki objašnjava kako za bolovu kičmi, znači treba da se uradi magnetna rezonanca i da se posle toga ako bude nalaz takav i takav, da se uradi elektromijelografija i tako dalje. To su osnovni postulati neznanja, znači idemo kontra. Znači ja ću vam na telefonu da kažem dijagnozu koju mi kažete boli me tu i tu, širi se bolni iz taj i taj deo noge, na kom disku je vama problem. Znači mora da pričamo o tome da postoji metod, način, tehnika, da se ne troše resursi. Da postoji red. U Švedskoj ili Danskoj se čeka na magnet po godinu dana. Kod nas, ko nije bio na magnetu, postoji stara priča, verovatno profesori znaju tu priču, iz 84. godine, kaže, ako u Sarajevu, taj stivo skener, prvi skener je bio u Sarajevu, u Nišu i na klinici Rebro u Zagrebu, kaže, ko nema sliku Rajfa Dizdarevića, nije bio na skeneru i ne vozi Golfa dvojku, on nije Sarajlija. Sad se, znači, ko nije bio na magnetu, pa smedi sad tako je bilo, ali tako se čuo. I onda je treća varijanta, ko nije uradio pregled, taj nije, mislim, zašto kažem, mnogo se radi i nepotrebnih stvari. Tako je, dođemo do liste, jer jedna je lista zakazivanja, druga lista čekanja. Postoje pacijenti koji, kod svih nas, to sam siguran, leži koji zbog teškog stanja sigurno na pregled dolaze sutradan ili preksutra ili za 2 dana, nebitno predoperativni program. I postoje pacijenti koji dobiju uput od specijaliste i javljaju se, znate, on je Brown uput kako ide, i jave se i treba da se jave svom, odnosno da se jave lekaru da se uradi magnet ili skener. I ti pacijenti čekaju po godinu dana kod nas ili neko vreme. Mi njih ne možda ubrzamo, a taj pacijent s tim Brown uputom i pečatom i faksim od tog lekara u prvoj ordinaciji privatnoj ovdje naplati, to je to, opet se profa kaže Ustav, ja jesam zagovornik tog privatnog zdravstva u smislu privatnog kao privatnog, ali bi ga rešio ako imate 5000 ordinacija u Srbiji, varira cifra između 2 i 5000 ordinacija privatnih u Srbiji i 3000 nezapošljenih lekara. Neka svaka privatna bolnica mora da bude kao što u APR-u, da primi 2 lekara i da ih ona pošalje na specijalizaciju, će biti kod nas sa specijalizacijama, jer mi smo te kuće koje specijaliziraju, vi ste rešili i zdravstvo, i specijalizacije, i svi su ostali ovde i niko nije otišao nikad. A šta će biti sa lekarima koji rade i u državnom i u privatnom zdravstvu? Kako to rešiti? Ako to ponavljam N puta, ako služi ustanova zdravstvena kao regrutni centar da se šalju pacijenti, ja bih primenio što kineske metode, što ove iranske, što ostale, znači definitivno mislim da nije korektno. Ja sam ime, znanje i sve ostalo stekao u kliničkom centru u Nišu i ja to poštujem. Znači da se ne uvredi neko koji iz možda Surdulice ili nekog manjeg grada, da sam ja otišao sa CV-em iz te bolnice, nikom u Evropi ne pogledao. Ako odim sa CV-em jednog kliničkog centra, drugog, trećeg, Novog Sada, znači ja ću biti primljen tamo da radim. Normalno, ako ispunjamo ostale uslove, ali poenta je, znači mora se sačuva integritet kuće, jer ja sam dete te kuće i mora da se poštuje da je ta kuća napravila ime od mene. Da te pacijenta nisam vidio, ne bi ni bio to što jesam. Tu ćemo zastati na kratko. Hvala vam, idemo kratko na reklame pa se vraćamo u studiju.
Pratite Prizmu, mi govorimo o zdravstvu u Srbiji i od ovog trenutka i telefoni i televizije Kopernikus otvoreni su za vaša pitanja. 519 400, 519 401, pozivni znak za Niš 018. Samo ću vas zamoliti da pitanja budu kraća, ako je to ikako moguće. Ono gde smo stali, gospodine Ristiću, je priča o korupciji u Srbiji. Da li je to jedna od bolnijih tema, odnosno da li je to jedan od većih problema u zdravstvu u Srbiji? Pa, znate, i ovim zemljama koje su, da kažem, razvijenije od naše, postoje primjeri korupcije. Postoje tu neki statistički podaci Evropske zajednice koje sve zemlje u Evropi stavile na jednu listu po zastupljenosti korupcije i to se boduje nekim poenima od 1 do 10. Ja sam bio onako, da kažem, prijatno iznenađen kad sam pročitao taj podatak da je Srbija negde u sredini. Znači, nismo ni najgori. Ni gore, ni dole. Mi smo tu rangirani negde sa 4, nešto, tako da smo bukvalno u sredini. Tu je najviše otišla Danska koja je nekim sistemom borbe protiv korupcije na prvom mestu kao primjer gde nema, oni imaju 0,32 neka poena. Tako da korupciju izgleda ne možete da izbjegate. Samo da li će biti u manje većoj meri, to je pitanje nekog trenutka. Teško je stvarno boriti se protiv korupcije. Naša zemlja je donela jedan širok spektar tih zakona koji mislim da idu mnogo široko i više nego što treba. Tako da kažem, ja sam to iz nekog svog ličnog iskustva iskusio. Dobio sam jednu prijavu te agencije za korupciju, da sam ja umešan u tu priču zato što nisam prijavio člana upravnog odbora da je dao otkaz na tu funkciju, a bila mi je to dužno. Sad, da li je bila to moja dužnost, a jeste očito po zakonu o korupciji. Tako da, ne znam, mislim da je naša zemlja preduzela te korake pre jednu godinu, 2 dana i to će sad vreme pokazati koliko će biti efekt. A kako je vaše mišljenje, šta zapravo treba uraditi kako bi se suzbila korupcija? I pretpostavljam da ne može 100%, ali... Da teško dolazite do lekara, onda ljudi računaju da mogu da na neki način vas potkupe, da bi preskočili neku listu čekanja. Mislim da je rešenje u povećanju standarda u platama državnih činovnika, tu ubrojim i sudije, i policiju, i lekare, medicinske radnike i da kažem, ukoliko je svakom pacijentu dostupna medicinska pomoć da ne čeka dugo, da onda neki elementi za korupciju će biti eliminisani. Znači, plate koje će biti solidne i usluge na koje se neće čekati. Nije to rešenje, ali eto, to su za mene neki glavne tačke na koje treba delovati. Da. Gospodin Radovanović je poznat po tom načinu kako je on rešio i hteo da stane na put korupciji, bar u Kliničkom centru u Nišu, pa je pozvao onako javno na društvenoj mreži, na Facebooku je pozvao sve koji znaju bilo šta o korupciji da se prijave, a nećemo pričati o tome, pošto smo o tome mnogo pričali, ima li rezultata ta vaša akcija? Ima, znači, malo pre sam čitao više žena da jedan od kolega mojih koji je ranije već hapšen za uzimanje mita, hirurg za uzimanje mita, ponovo to isto radi. Problemi su, osim ovog što je profesor rekao, znači ja kažem, stvarno mi je krivo. Evo Raslavi, Đurđevan, otac me pita da li mogu da pomognem bivšem dekanu u našem u Nišu, nešto s jednog fakulteta, gde mu konzilijum lekara, znači konzilijum 5 lekara. Ja to već sad svrstam u organizovani kriminal. Znači 5 lekara napiše da on treba da uradi magnet, skener, ultrazvuk, napiše spisak pregleda i kaže da se javi 20. ovog meseca na pregled, na kontrolu. Čovjek ima tumor. Znači fizički, znači to ne može da radi. Znači fizički ne može da postigne. Ili čuvena, što kažem, ja bi mu ruku bi mu isekao, ili čekić mi ispravio prste. Znači, neozbiljan sam ja stvarno to mislim, jer, kažem, poštujem profesiju i mislim da se jedno 200 puta rađam i ponovno bio lekar. Znači, ne želim da niko bruka tu priču. Naprave pacijentu, kažite bilo kom pacijentu, izvinite, vaše dete mora hitno da uradi pregled taj i taj.
pa vi ćete kopati rukama i nogama da stignete na taj hitni pregled bilo gde. Znači, zato kažem da koriste kapacitete privatnih ustanova, da se poboljša nivo, da bude, da kažem, utakmica, fair utakmica. Šta je bolje? Ako je neko dobar hirurg, dobar internista, neko otvori ordinaciju, doći pacijenti kod njega, da sklopi ugovor sa fondom, neko fond naplaćuje preglede, najmanji problem. Da. A da ne bude došao ovde i ceo život je plaćao osiguranje, je plaćao neke stvari i na kraju mu kažete, ej, ovde malo gužva, dođite posle podne kod mene, tu i tu, i na kraju mu... Da, to je opšte poznata stvar, ali jel vi imate neki podatak koliko se ljudi do sada javilo vama da vam nešto kaže konkretno? Sve što stigne kod mene, otprilike brojke su daleko od ove četvorke, pa švedske ili danske. Još uvijek naši lekari nisu došli dovoljno u Dansku i Švedsku da bi se ta brojka podigla vezano za korupciju. Ali će, govorimo o desetinama. Znači desetine, kako stigne, ja to prijavim iz policije. Iz prostog razloga, tamo, kao što kaže profa, znači obaveza nas direktora, mada svi zamišljaju to kao neku priču koja je puna privilegija, puna nekih gluposti. Naša obaveza da kad se pacijent požali na to da neko od njega nešto traži, zakonska obaveza da to prijavimo. Ako to ne uredimo, mi smo saučesnici maltene u delu gde neko radi nešto. Kažem, pre pola sata listajući, pred emisiju listajući ove društvene mreže, imeno i prezivno žena pacijentkinja slika njena operisana majka umrla, lekar taj i taj je to uradio, tako je tako. Već je čovek bio, što kažu, nije resocijalizovan da shvati da je... Što to iznosite kad niste stigli da prijavite? Prvo je trebalo da prijavite pa da nam to kažete. Uzimaj će on još, sam da dođe. Mislim, znam kakvi su dalje, što kažem, prokleta para, da pređu u naviku pa vi ste imali kod nas da se tražite takva boja telefona, treba da bude to, da bude neka druga priča. Znači, traže ljudi, traže nešto što je bezobrazno. Znači, postoji zakon, postoji osiguranje, postoji nešto, plaća država vama, vašoj porodici i to je neko sveto pismo, hoćemo da poštujemo državu. Hvala vam puno. Naši gledalci već čekaju na vezi. Halo, dobroveče. Halo. Ako imamo nekog na vezi... Halo, dobroveče. Halo. Izvolite, u programu ste. Za profesora Arsenijevića pitanje. Samo malo glasnije, molim vas. Za profesora Arsenijevića pitanje. Izvolite. Zašto je u Kragujevcu doneta odluka u kliničkom centru da studenti koji imaju manji prosek od 8 ne mogu da volontiraju? Hvala vam. Za profesora Arsenijevića. Nije takva odluka doneta ni na jednom organu kliničkog centra, a možda bi trebalo da bude doneta zato što su klinički centri baze medicinskih fakulteta, zato što tu treba da rade najbolji studenti, najbolji bivši studenti. Mi nemamo drugi način da utvrdimo ko je bolji nego na osnovu proseka. I tu je jedan od isto problema koji možda nije najveći. Oni koji rade u kliničkom centru, bez obzira da li su nastavnici, asistenti, bi bili obavezni da se bave naučno-istraživačkim radom i da se bave obukom mlađih ljudi. Prema tome, kažem, nije takva odluka, nije doneta, vaš gledalac očigledno nije dobro informisan. Postoji jedna komisija koja razgovara sa kandidatima i nekad napravi i izuzetak i ne znam i tako dalje, ali ja lično mislim da bi trebalo da bude doneta. Hvala vam. Ako možemo novo uključenje. Halo, dobroveče. Nemamo, odustao je naš gledalac. Dok se neko bude javio, mi ćemo nastaviti da govorimo i sada... Gospodine Arsenijeviću, vi ste, čini mi se, na redu, pošto... Hoćete ovaj deo oko korupcije? Ne mogu i vas da ne pitam. Pa hoću, što ne bi. Ima li korupcije u kliničkom centru u Kragujevcu? Pa to je teško pitanje. Mislim, ako bi rekao da ima, ja bi morao da dokažem da ima. To je teško dokazivo dela.
Da, ali znate što mene zanima? Ali svakako mislite da li ja mislim da ima? Mislim da ima. Da, ali hoću da vas pitam, to mi novinari često komentarišemo, sad ne govorimo o Kliničkom centru Kragujevac, nego generalno, svi se vi tamo dobro znate. Znate koje su kolege na glasu da vole da uzmu novac, da traže. Pretpostavljam da se to nekako priča, kao mi novinari što znamo ko je kakav novinar, pretpostavljam da i vi to znate. Ali to se često ćuti. Koliko je to tabu tema i koliko bi to, recimo, pokrenulo tu lavinu da se, to je manjina, to je ono što profesor Radovanović stalno govori, ne želim da beli mantil neko prlja, neko ko je u manjini, da vređa sve ostale. U tom smislu, da li ste vi nekad nešto pokretali, da li uopšte ima smisla to pokretati? Pa znate kako, ja sam za to da mi možemo da radimo mere koje su mere menadžmenta, mere akademske i tako dalje. Ja nikad nisam hteo da budem policajac. Nije to vaš posao? Niti ja to znam da radim taj posao. Ja mogu, šta je moja dužnost tu, što kažu prvo da stvorim atmosferu koja ne pogoduje takvim situacijama. I to pokušavamo da radimo. Kako? Pa evo ovako, znate, korupcija je kao kad pričate o tome kad kuća gori, ko će da je gasi. Znate, a niko ne vodi računa o tome kuda su prošli kablovi i zašto se izbegla protivpožarna dozvola. Onog momenta kad pođete u školu za vaše dete, prvi put da mu urgirate za neku ocenu, vi ste ga već uputili na put koruptivnog ponašanja. Ili kad mu obezbedite preko veze. Problem je u sistemu. Problem je u duhu. Znate, ako većina ljudi ima duh da se to tako može rešiti, onda će se to tako i rešavati. S druge strane, situacija u kojoj u zdravstvu Srbije otprilike vrlo mali, kad bi se zaista radilo po ekonomskim cenama, vrlo mali broj usluga može da se uradi. Zdravstvene ustanove rade mnogo veći broj usluga nego što to, kad bi pacijenti dobijali račune za to, vrlo bi čudno bilo. Međutim, a imaju utisak da su sve platili u prethodnim godinama to i onda uvek vide neposrednog izvršilaca. Njima je onaj doktor kod koga su oni upućeni kriv za sve nepravde koje su njima nanete. A s druge strane, mediji ovoliki za članak da donesu o tome da, ne znam, se desilo to i to, pri čemu to nije dobro provereno i tako dalje, kad čovjeka provuku kroz najveće ljudsko blato, poslije 3 godine neko kaže da on nije bio kriv. Kao što profesor Ristić kaže da je bio kriv što nije obavestio nekoga da je neko podneo ostavku. Ostavka je javni čin, što imate nekog da obaveštavate o tome, ali dobro. S druge strane, ne pišete o divnim primjerima, požrtvovanja, pameti i tako dalje. To čuvam za kraj da vas pitam. Najavila sam. Ostavit ću onda za kraj. S druge strane, evo moje iskustvo, ja ne izlazim na te društvene mreže, niti znam to što kažu nekako, čini mi se, Zoran je puno mlađi, mene nekako sramota da se igram tu da se igraju deca. Jer svašta može sa decom da se dogodi. Hoću da kažem, dolaze ljudi da se žale. Ja svakome kažem, ovako te molim, napiši mi to i potpiši. Sigurno. Onda on kaže, ja ne mogu da potpišem. I tu je kraj priče. U toj situaciji ja mogu da prijavim to kolegu, ja to i radim. Ali u suštini, ako bi neko pokrenuo nešto, on mene na kraju tuži za klevetu. Naravno. I dobit će me. Onda se ja osjećam kao lavor za povraćanje. Oni dođu iz povraćaju su mene kada ja kažem da mi pomozi da se s tim izborim, jer je to problem i tvoj i moj. A s druge strane, onaj koji pristane da da mito, on je samo malo bolji od onoga koji pristane da primi mito. Da je obrnuta situacija, radio bi to isto. Znači, uvek se nađu takvi ljudi. Hvala vam, profesor Arsenijeviću. Idemo na još jedno uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite, predstavite se. Moram se zovem iz Niša. Imam pitanje za profesora Radovanovića. Izvolite. Koji su uslovi da bi moglo da se volontira u Kliničkom centru Niš? Hvala vam. Kratko, profesore, molim vas. Nema uslova, čuli ste malo pre, pošto po pravilima, kad nešto mi izgovorimo kod vas u studiju ili bilo gde, znači tužilaštvo ili neko ima pravo da reaguje. Malo pre profa rekao da volontiranje kao takvo nije dozvoljeno u Kliničkom centru. Znači, ti momci i devojke koji su tu, koji su već volontiraju, oni rade i ja njih nisam isterao napolje. Ja da otvorim konkurs da primim volontera unutra, napravio problem i sebi, jer to je protiv zakona. Ako gospođa hoće, ako misli treba, možda napiši sutra prijegovor, mora da ih otpustim sve. Znači, moram sve da ih otpustim, jer kriterijuma nema nikakvog. Ko je dolazio, što kaže profa, nemam pravo da mu kažem nemoj,
idi, odlazi, znači samo jedina stvar je da ne napravi grešku u smislu da samo obrađuje pacijenta, da pacijent ne podnese prijavu protiv nas. Sve ostalo je dozvoljeno. Znači, može da gleda i da uči. To su takozvani obzerver doktori u Nemačkoj koji gledaju, mogu da posmatraju pacijenta, ali znači bez kontakta. Jel to znači da mogu da dođu do vas, da oni koji su zainteresovani, da popričaju sa vama? Nemoj da zovete, jer bit će onda muka da moramo šaliti prostora. Da molim ako mogu da pomognu oko prijema. Šalim se, znači, ovi koji su tu su, ako neko pokrene to pitanje, kao što ima puno pitanja koje možda još nećemo stići je pokrenuo večeras, zakon će da kaže hvala, doviđenja i da završimo priču, tako da stoji. Znači, nema nikakvog uslova specijalnog. Hvala, vidimo na još jedno uključenje posljednje za večeras. Halo, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdrav vama i profesoru Radovanoviću. I želim da postavim jedno pitanje, da li će biti prijem mladih lekara ovde u Nišu sa prosečnom ocenom 10, koje čeka na dno. Hvala puno. Nisam čuo želj. Hoće li sa prosečnom ocenom 10, hoće li biti zapošljavanje lekara? Profesori, pošto se mi srećemo na ovim sastancima koje imamo gore u Beogradu, pošto još uvijek smo u Kragujevcu, ako smo već ćemo imati sastanak, ja sam otvorio taj jedan konkurs kad sam dobio te neka mesta za prijem lekara, otvorio konkurs i stavio, znači, da prođe prosto, moram da stavim uslov da bude prosječna ocena. Kako je neko stigao do te prosječne ocene, to nije moj problem. Znači, ja nisam CSI Miami, nisam nešto drugo da utvrdim da li je neko dobio ocene 10K van ili ne. Od broja kandidata koji se prijavio, još sam i stavio da budu pitanja iz hirurgije koja su bila na ispitu. Znači, to su ispitna pitanja za gledateljku, ispitna pitanja iz hirurgije koja su polagala deca pre 2 godine. Dao mesec dana da fotokopiraju, nauče, skriptu, da pitaju, da se raspituju i tako dalje. Od 9 njih koliko konkurisalo, zadnjih 4. Za 9 mesta konkurisalo... Znači, bez testa je bilo spisak, primjer, njih 9 po broju bodova. Kad se završilo polaganje posle testa, znači 4 ispalo sve te liste, tako da je test ispunio svrhu. Da. A hoće li biti, ne znate, hoće li biti novog konkursa, to niko ne zna. Čekamo nove vladine mere. Ja sam, ako mogu da kažem, profe, gledam podatak, papir koji sam slao ja, to su podaci koje nam ministarstvo tražilo, broj, presek, strane, struktura, znači ukupno ljudi. Kad nam kažu šta može, vi se odlučite. Dobro. I voljela bih sad za kraj da ono što je profesor Arsenijević potencirao, a to je bila i moja namera, da za kraj kažemo i neke lepe primere ono što se radi na vašim kliničkim centrima, pa čini mi se da možda zaslužuje mesto transplantacija srca. Profesore Ristiću. Evo da vam kažem, mi smo direktori kliničkih centara Niš, Kragujevac, Novi Sad i Beograd i članovi jedne komisije za nove tehnologije. Mi smo tu svedoci da našoj toj komisiji dolazi na 100 zahteva za novi tehnologiju. To je jako pozitivno za zdravstvo Srbije, da vidite da razne ustanove, domovi zdravlja, klinike kod nas traže mišljenje i dozvolu da primene te nove tehnologije. Jeste da tu ima i malo nekih formalnosti, to baš nisu sve nove tehnologije, nego to je i dozvola za neku privatnu ambulantu da uvede tehnologiju koja je nova za ambulantu, ali koja u svetu nije nova. Ali bez obzira ima puno tih novih tehnologija, jedna od tih je transplantacija srca. Ja kažem, evo, Klinički centar Srbije, bez obzira na ova teška vremena, zahvaljujući stvarno entuzijazmu i znanju mladih lekara i iskusnih lekara i sestara, je napravili ove godine nekoliko, da kažem, krupnih događaja za zdravstvo Srbije. To su transplantacije jetre, transplantacije srca, onda implantacija veštačkih valvula bez operacije, što mislim ipak neki događaj, nekoliko tih događaja se tu sklopilo i mislim da je to dobro za naše zdravstvo koje na taj način malo popravilo sliku u svetu, jer mi smo ovde u Evropi proglašeni kao najgori. Ja nisam večeras htjela da govorimo o tom. Tako da kažem, eto, meni je to, znate, to nam daje novu snagu, novu volju i zaposlenima, da eto, da kažem, taj svet ipak ima neku sliku o nama, o zdravstvu, bolju nego što se prikazuje nekim statističkim podacima. Koliko operacija srca je urađeno ukupno
Pa vidite, mi smo radili 15 krupnih intervencija. To su te veštačke pumpe, to je isto jedan krupan događaj. Znate, stavite jednu veštačku pumpu, jedan mehanizam koji je komplikovan, da zamenjuje rad srca. Uradili smo 7 transplantacija, 8 tih pumpi i drugi još nekih procedura koje mi svrstamo u vantelesnu cirkulaciju. Tako da je to stvarno jedna era potpuno nova i belo pogledu kardiохirurgija tu nas je svrstala u neki svetski vrh. Ako ima 220 zemalja u svetu, članica Ujedinjenih nacija, mi smo 41. zemlja u svetu koja to radi. Znate, mi smo baš negde pozadi, znači još 180 zemalja ne radi taj program. Da. Tako da eto imamo čime da se pohvalimo. Svaka čast. Gospodine Arsenijeviću, čime Klinički centar Kragujevac može da se pohvali, osim najlepšeg porodilišta? Pa dobro, ima tu još lepih stvari, ali ja bi, ajde da se ne hvalimo mnogo, što kažu, sigurno nemamo ovakve stvari kao što ima Klinički centar Srbije, ali bi trebalo istaći primjere ljudi koji su izuzetno požrtvovani i radi. Imamo nekoliko lekara, hirurga koji su bolesni od vrlo teških bolesti. To bi po svemu sudeći trebalo da trajno ostave posao, a rade požrtvovano i rade van radnog vremena i tako dalje i tako dalje. Hoćete ih pomenuti? Nemam dozvolu da pominjem imena i to su skromni ljudi i ne bi volili da se ovako što kažu o njima govori, ali to je primjer i o tome treba govoriti. Nisu bitne imena, bitne su pojave. A to niko neće da primeti. Evo, ja sam pokušao da sad kažem, možda neko od novinara primeti pa se raspita malo pa će doći do njihovih imena. I još nešto, ako mi dozvolite. Fantastične su te stvari koje se rade, ali čini mi se da negde gubimo bitku zato što prva linija fronta nije kako treba. Mnogo treba da se radi na tome da do bolesti ne dođe. A u situaciji gdje vam je omladina nema posao, gdje je propuštena ulici, gdje je prepuštena svim porocima i svim najstrašnijim stvarima koji mogu da se dese, ne možete očekivati da će da se razvije kultura i da se razmišlja o zdravlju. Ako ćemo mi nas trojica da radimo do 70. godine, gdje ćemo da zaposlimo mlade ljude? A šta njih čeka? Čeka ih ulica, čeka ih kladionica, čeka ih droga, čeka ih prostitucija. Da ne kažem još neke gore stvari o tome. Hvala vam puno. I gospodine Radovanoviću, za kraj, ono čime bi Niš mogao da se pohvali je izgradnja novog kliničkog centra, zašto ste vi dobili nagradu. To sam da kucam u drvo, ne vidim ništa od ovih prvih stvari. Šalu na stranu, znači... Rade mašine, ja prolazim svaki dan, rade. Mašine rade punom parom, znači na 3 mesta podnosi izveštaje, znači ide zgrada kako treba, ova nova, pošto se iz 2 dela gradi. Kažem, ne je bilo korektno ovo što kaže profa i o tim stvarima da pričam ili o ovim stvarima gde pokušavamo kao kuće da pratimo. Ja mislim da treba imati 4 velike kuće, 4 i 5 velike kuće u Srbiji, od kojih sam to apsolutno i srećan da Beograd bude taj kući da vuče, da bude motor neke priče, da mi ne kao manji nego neko ko daje suport za tu neku priču ispratimo ono što jeste. Na mene, da ispadne kao kod Olje Bećković, još najveći utisak ostavilo što kažu cela priča, kad su bile ove poplave koje najavljuju ovih dana, pa sam i malo pre i malo zakasnio zbog svega toga, da je nama zbog starih, znate sami, problema sa slivnicima i ostalim stvarima, kad god je neka veća kiša, poplavi se pola dečije klinike, interne, dečije hirurgije, neurologije. I ono što je, kad kažem, lepota cele priče jeste što ljudi sami dođu da, kad znaju da je tako, dođu sami da urade i srede ono mesto i, ajde da ga prevedem, prosto poštuju ono mesto na kome rade. Poštuju mesto, poštuju ono hleb, poštuju kuću od koje žive. To je sve dobro, a siguran sam da imamo dovoljno pametnih i mlađih kolega i starijih, iskusnijih koji mogu da prenesu svoje znanje, da bukvalno svaku intervenciju radimo. Smo se i ranije, ja i doktor Perišić i gradonačelnik ništa dogovorili oko Otavija, ove intervencije se radi nešto kod nas, hteli smo da počnemo to i to, pa ne znam šta je bilo tada, mislim da je neka gužva, pa onda otišlo ka Beogradu, kažem, to je neka pozitivna, zdrava utakmica, znači koja za cilj ima da bude pacijentima bolje. Ovo što je profa rekao, to je upravo, znači ako mi dozvolimo, što kaže, kao malo stariji uzori ovoj deci da u nama vide
ono što je loše ili da društvo ne ponudi neku opciju koja će da ih preokupira i tako dalje, nema ništa. Bitku smo izgubili odavno, pa... Nećemo dozvoliti da izgubimo. Nadam se. Hvala vam puno što ste večeras bili gosti televizije Kopernikus i želim vam puno uspeha u daljem radu i da imate čime vi da se pohvalite, a mi o čemu da pišemo. Hvala vam što gledate Prizmu. Ostanite dalje uz televiziju Kopernikus. Prijetno!